Pozdrav svima ljudi, krećemo integrale, podučava vas vaš nastavnik Spale, došli smo iz svečane sale, u ovom klipu Rime neće da hvale. Pitaju me momci za savete, ja im kažem naučite integrale, pa će devojke da vas hvale. Evo, imamo definisanu funkciju f, koja je slika iz skup realnih brojeva u skup realnih brojeva. Tu funkciju zovemo realna funkcija, tako. Sad, mi se u srednjoj školi bavimo realnim funkcijama, tek na fakultetu pominjemo kompleksne funkcije. Ako je data funkcija f, kažemo da je funkcija veliko f, to je samo oznaka, primitivna funkcija za f od x, ukoliko važi o. Znači, izvod ove funkcije je jednak ta funkcija koju smo mi zadali. Onda kažemo da je veliko f primitivna funkcija za funkciju f od x. Znači, to zovemo primitivna funkcija. Neka je f od x jednako x na kvadrat. Šta bismo mogli da uzmemo za f od x? F od x bi mogla da bude x na treći kroz 3. Zato što je izvod ove funkcije x na kvadrat. Što znači da je ovo jedna primitivna funkcija za ovu funkciju. E sada postavlja se pitanje da li možemo da nađemo još neku primitivnu funkciju. Znači možemo da uzmemo g od x koja se za ovu funkciju razlikuje za 5. Tako, izvod konstante 0. I ako izvod konstante 0, onda izvod i ove funkcije takođe x na kvadrat. Što znači da je i ova funkcija primitivna za funkciju f. E, dobro. I sad se postavlja pitanje. Svakako možemo ovde da zamenimo proizvoljnu konstantu. Znači možemo pisati c. Sad se postavlja pitanje da li, koliko takvih funkcija imamo. Znači, kako da nađemo sve funkcije. Što je zapravo integracija? Integracija je zapravo proces suprotan od diferenciranja. Znači, diferenciranje je nalaženje prvog izvoda, a šta hoćemo da radimo drugu stranu, inverzno? Znači, da nađemo funkciju čiji je to izvod. Imamo funkciju i hoćemo da nađemo čiji je to izvod. Okay? E. I taj proces je proces integracije, a za početak pričamo o pojmu primitivne funkcije. Znači, funkcija čiji je izvod naša funkcija koju smo zadali. E sad, kako da nađemo sve te funkcije? Zato što, kao kod rešavate jednačinu i tražimo se u jednačini naći rešenja jednačine, to znači naći sva rešenja, tako, po definiciji. E sad, koje su sva rešenja ove jednačine? Koje su zapravo sve primitivne funkcije? Tako je da je njihov izvod jednak f od x. Ovo znamo da pokažemo, to smo već radili, imali smo i na pismenom. Neka je funkcija f tako da je f' od x jednako f od x i neka je funkcija g tako da je g' od x jednako f od x. Razlika ove dve funkcije je f od x minus g od x. Uradimo izvod. Izvod je linarni operator, on napada svaku funkciju posebno. To je isto f od x. I ovde nije f', nego f. I ovaj izvod je 0. Što znamo ako je izvod funkcije jednak 0? Konstanta. Znači, ova funkcija sledi f od x minus g od x je konstanta. Okay. Što znači, ako su neke dve funkcije primitivne, to znači da se one razlikuju konstantno. Ako pogledate malo ovo geometrijsko tumačenje, šta ovo zapravo znači? Ako mi je data funkcija, date su sve moguće tangente
na, odnosno koeficijent i tangente u svakoj tački. To znači da, ako vam ja kažem, ovo su sve tangente za funkciju. Da li to znači da ja mogu da rekonstruišem funkciju, znači da mogu da rekonstruišem funkciju tako da znam njene nagibe. Tako da su ovo njeni nagibi, a tako? E sad, odgovor je mogu, ali ne na jedinstven način. Znači mogu ovako, a i ova funkcija, znači gore koja je translirana, i ona takođe ima iste te nagibe. Što znači da primitivne funkcije se razlikuju za konstantu. E sada, uvodimo pojem integrala kao nešto što kaže, ok, koje su ti sve funkcije čije je ovo izvod? E, to je zapravo integral. Znači, neodređeni integral u ovoj oznaci su zapravo sve funkcije koje su primitivne za datu funkciju. E sad, kako mi nalazimo neodređeni integral? Nađemo bilo koju funkciju čiji je ovo izvod i samo dodamo konstantu. Znači, ovo je zapravo predstavlja klasu funkcije. Znači, ovo ovde zovemo neodređeni integral. Integral je vrlo koristan i kasnije ćemo imati određen koji će nam davati neki broj. Ali neodređen integral nam daje funkciju, odnosno klasu funkcija. Znači sve moguće funkcije čije je ovo izvod. Ok? E, znači to zovemo integral. Ajmo sad, integral obično definišemo na nekom otvorenom intervalu. I ajmo da vidimo recimo primer ln funkcije, odnosno kada je f od x jednako 1 kroz x. Koji bi bio integral ove funkcije? Znači, koja je primitivna funkcija tako da je f od x, tako da je izvod funkcije jednak 1 kroz x, pri čemu x pripada skupu r bez 0. Koja je primitivna funkcija za ovu funkciju? Ln x. Ali ln x je definisano za pozitivne broje, ali tako? Šta ćemo za negativne? Dobro. I, ali da će nam to dati baš ovo? Možemo da stavimo ono sine funkcije ispred. Znači, u slučaju da je x veći od 0, to je ln od x i to je onda 1 kroz x i to je sve ok. U slučaju da je x manje od 0, to je onda ln od... To je onda ln od minus x, pa bi to bilo onda 1 kroz minus x, pa puta minus 1. Što je isto 1 kroz x, to je baš ono što nam treba. Znači ln od apsolutno x plus c, to nije zapravo integral funkcije od 1 kroz x. E sad ovde ima malo, ali ovo je više onako kao ako neko baš hoće matematički da, znači ovo je za ljude recimo koji bi volili da studiraju matematiku, a za inženjer nije toliko važno. Znači, na primjer, ln od apsolutno x, ona nije baš skroz, da kažemo, na neki način integral ove funkcije 1 kroz x. Zato što izgleda ln od apsolutno x. E, ali, ja sad u suštini, ako hoću da definišem integral ove funkcije i primitivne funkcije se razlikuju za konstantu, ja mogu da pomerim grafik, na primjer ove desne strane, transliram za c i onda sam dobio funkciju koja nije ln od apsolutno x, a zapravo jeste primitivna funkcija za ovu funkciju. Znači ja mogu odvojeno ove grafike da transliram gore-dole, ali se prosto po dogovoru da je integral od 1 kroz x, ln od apsolutno x. Zato što, znači, onda računa se da transferam celu funkciju, da bi mogu da imam jedinstveni izraz. Znači, ne odvojeno ove delove, pošto 0 nije definisan, nego celu funkciju, gore, dole, i tako dobijem primitivno za datu funkciju.
Dobro, znači to nam je dokaz da, imali smo dokaz da ako su funkcije primitivne, da se one razlikuju za konstantu. Ajmo još da nađemo još neki primjer, da uzmemo recimo funkcija koren iz x, treba nađemo, znači funkciju čije ovo izvod. I šta kažete onda? Kako da dobijemo ovo? Pa mogu da kažem f od x je jednako, znači kad bi stavio x na 3/2, jel, kao gledam kako da dobijem ovo kad uradim izvod, tako. Kad bi stavio x na 3/2, onda bi to bilo 3 kroz 2 puta x na 1/2 i onda bi dobio x na 1/2, ali moram da pomnožim sa 2/3. Znači onda pomnožim sa 2/3 i onda izvod ove funkcije. Onda izvod ove funkcije bude baš... Ok, to je ono što sam tražio. Dobro. E sad, ako hoću dodam c, to mi je čisto ovako radi izbora, ali ako radim integral, onda se podrazumeva da tražim sve moguće funkcije. Tako da tu obavezno stavljam neku odabranu funkciju koju vi odaberete, koja je vama najlakša. I onda dodate c. Obično, kao što ste videli ovdje, na primjer, imamo x na kvadrat. I sad primitivna funkcija x na 3/3, pa na nju dodam c. Nekako je logično da ne izaberem baš x na 3/3 plus 17, je li tako? Nego obično biramo ovu kao koja nam je onako prirodna i na kraju dodamo c.